Kristini Lozu. Čuli smo, dakle, Hosea Martija večeras i ove dve sjajne pesme, a zadovoljstvo mi je što mogu sada da pozdravim Ljubomira Ristanovića. Nisam navela kada sam rekla da je jedina zbirka kod nas prevedena Martijeva Obični stihovi u izdanju Cervantesa, nisam rekla i ko je prevodilac, pa prevodilac je Ljubomir Ristanović i on će večeras nam ponešto reći i prisetiti se, a i nama preneti malo duh tog prevođenja ove dragocene zbirke, tim pre što je jedina. Izvolite. Samo mi je rekao 10 minuta, prema tome gledam na sat. Drugo, moraš drugi put da čitaš polagano i tečno. Imam sam 10 minuta. Ja sam 2 godine živao na Kubi, radio u školi, na fakultetu gde Gustavo bio moj student. I sad